Ma ja, to nas se ne vidi ono e-sports live. Ajmo. Krenuli smo, ljudi. Krenuli smo, lagano. Ajmo, Borecka. Jesi spreman, Bato? Svi spreman, Bato. Jesi spreman, a? Opa, idemo. Ništa od toga. Ibrahim. Penal! Sa dvema. Ohohoho! Pa krenuo sam čitao donaciju. Puni. Hvala Ibrahim na dve marke. Kako je fresh moj brat. Evo sad ja dobim penal. A nije? Je. To što radim prije bio vam je smijek. Hvala Spaks, ne mogu je stati Juri cash. Nije da se kući mali znaš ko je fresh. Nije da se kući tvoja mala bibe smak. Daj glupo ono ljudi. Kako idem čita donaciju. Bacaš se na desni ono ne znaš. Ajmo ljudi na 1000. Jel znaš to? A znam, no, da, da. Što se nisi bacio? A mislim da ću se izvijem. Ko je Bajen? Ja sam Bajen, idemo! Puni. A potplatio suce frajer ono puni, penal. Možeš si mislit penal, ajde. Glavo. Još špricen. A špricen guzen svaj minutem. Ja, na telih. Opa! Ajde salam! Ma ništa tu. Isuse, da je ovo ušlo škarunđare. Pazi sad ovaj potez. Opa! Ajde, da je dit s nama, sad bi to pokazali. Otesa, ne! Ma ja najbolje. Vidi ti imaš da ide u ruku kupi za 5 eur. Pa otprilike, di je Gefufna? Ali čekaj, Gefufna je onaj brat Gedoru u stvari. Ne, ne znam, je li je to? Tako su nešto pisali u chatu. Ajmo lagano. Hopa. A čekaj, ovaj Sane, to je ovaj od Muđe Sane. Hopa. Kako je, ne daj mu! Dragane, vadi ga van! Joj, jebeli te usta. Ne seri. Ja uvijek na live-u igram loše, ljudi, danas sam ga cijelo vrijeme dobio. Goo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 
Zvaću sutra stream. Ako bude večeras 2222 lajka, bit će sutra stream. Ajde. Ena, do pobjede, molim vas, glasate zajedno. Zani, imamo 10 minuta ostalo, glasate zajedno. Molim vas. Tako je. Sad. Dobro, intervju. Volimo 1-0. Intervju. Ti nešto i ti ja na umrtu muglu, opet ću ostavljati. Lazy, zašto si opet posvađao zajedno, možeš da vam objasniti? Nisam. Dobro, te bra, ovaj se zaleti ko stup, ono. Što si posvađao opet sa Ajnu, nije to u redu. Puni! Ništa, kako puni, vadi. Ako ne glasate za Ajnu, ja ću vas sve popit. Blokirat. Jo. Noer mačka. Lazy, nemaš ruke. Dobro, i... imaš na ideju za 5 eura. Gledaj Liverpool šta radi glavom. Bojo! Ma ništa od toga, di si ovo postao, Dragane? Aha, znaš da viš di. Tako je! Offside! Ma kakav offside? Offside, digni taj... Tu zastavu, tep. Tako je! Šta je bilo? Offside. Offside. Ma ne seri. Čukam babo. Kakva čuka, usro si se. Čukam babo. Offside. Ma nikakav offside. Offside. Dobro, offside. Koliko možeš imat sreće. Offside. Soba 1, pazi što pišu. Menjaj kadar, et vikendica. To je to. Opa, šta je ovo? Bravo. Joj, kako ju nije zakačio. Ne daj. X-X-a u jedinicu. U dvojku. Ništa. Tako je, draga, ne. Offside. Ništa, kakav... Kak je to offside? Jebote, offside.
Tako je. Oooo. Plan ga vadi. Potplatio. Scena na terasu. Jebe mi te. Usta, Dragane. A da, na... Offside. Što ovaj Mane radi? Ma nema on pojma, kužiš, Mane pojma. Pa Mane. Mane, idemo. Ma... Jao. Joj, pilni ti. To je to. Kreni. Ništa. Ako je. Ništa. Ništa tu. Ništa, moja mačka. Slabo si pukno. Gdje je Čolpa? Čolpa, puštaj muziku, kažu ljudi. Jajero, kupi ruke. Jajera vodi 1-0, a vi kako hoćete? Je na penal, laki tu. Pa jebi ga. Plakata piše gore. Jel piše? Nema. Evo ništa. Ne mogu vjerovat, kak je on višli od tebe. Chang! Chang! Dođi brzo! Jo! Ibrahim ti je rekao neš. Jutro si ispo pička, ali boga mi kaže. Kako je Ibrahim? Kaže da si ispo pička jutro. Boga me, ona ti reci jutro si ispo pička. To što radim prije bio... Jutro sam ispo pička! Šta ti je Ibrahim? Šta si sam ispo pička? 5 sati! Ibrahim je pozvao da kaže... Čam, imaš li obaveza u autobusu? Ovo je crveni, tebra, ovako je crveni po kratu. Zašto? Kaže, ponesi pasoš i hajmo, mi ćemo u kamionu, Slovenija, Francuska. Ljudi, mi smo smislili. A mogli smo i brati. Večeram su Čang i Tijana spavili zajedno. I slikamo i pišemo soba 2. Matija i Jena spavaju zajedno soba 1. Mi ćemo imamo soba 3, a Čopu će da stavimo ovdje slikom, napišemo produkcija. Šta je ovo bilo? Hello, ljudi! Čolpa miksi kadrove. Sad će Čolpa da dođe da miksa. Mogu ja večeras pit content je, kreator. Je, gleda lazi. A gdje se nalazi ovdje, pita ljudi, ko će dolazi? Da sam nas slika. Je, najbolje. Opa! Jo! Kako imaš sreće više nego pameti strani. Bravo. A koju form? I prvo poluvreme tako. Vega. Ode. Ode. Ode Panter. Ništa. Ništa. Kak mi je bio? A imaš, gledaj sad pozaši. Ajmo spamaj tamo ligatore i krune u chat. Ajde, puni ligatore, puni krune. Na 1500 lajkova Ajna dolazi. Da, ako bude 2222 lajka i sutra live. Kako vas troje smije u stream sobu? Gledaj po zašu. Po zašu, 51. Gledaj po zašu, da? Mjesto. A, platio su dije. Jel te češka Lajna? Pitaju. Ne. Je. I ja vam tvrdim. Jebote. Ena! Moraš navijat za mene, aj brzo. Lopta. Moraš navijat za mene, Ena. Šta radi ovaj? Moraš navijat za mene. Ne znam što. Pa igram nogom. Uuuu, aj, da mi je gol. Matija. Jebo ti mi je da mu. Pa zato. To je zato što... Samo pusti. Da, on je tad gledao donaciju. Ja se pratim. Eto ljudi, tu je Ena. Gdje je Ena, gdje je Ena? Evo je. Nije ovo je hologram. Ovo je mama Elma došla, ne vidite vi dobro. Ena kući spava. A gle Mane kad uvati sprint, gledaj ovo sad. I? Šta sad? E, nogu podmetnu, idiot. A onaj mi povređen, jebem li te usta, povredio sam igrača. Evo ga, vidi ovo. Vidi ovog muđinog! Vidi ovog muđinog! Sa nema kako puni! Idemo, muđa! Opa! Ne može nam niko ništa! Mogu samo...
Mladen, hvala na 250 kuna, brate moj, volim te, majke. Majke mi, brate. Ajmo, Matija, Mila, ne, Mila. Aj, Mila, ne, Mila, ne, Mila, ne. Ružje, došli smo. To što radim prije bio vam je smijeh. Vrijeme leti, ne mogu ja stati, Yuri Cash. Nije da se kući mali, znaš ko je fresh. Nije da se kući tvoja mala, bi me smash. Žena, pomozi mu, sabotira jajer. Misli i pogledaj. To što radim prije bio vam je smijeh. Vrijeme leti, ne mogu ja stati, Yuri Cash. Tako je! Tako je! Tako je! Tako je! Sva jedan za mene. Čol, pa čitaj donacije. Ljudi, 2222 lajka i ide sutra live. Ajmo, još 2000 lajkova sad. Još 1000 sad, još 2000. Ko? Ajmo sad, lagano, brat. Lagano te guzi. Aha, gore ti kao. Vau, najavi večeras. Opa. Ja sam predložio, ljudi, da stavimo tri kamere ovde, Čolpa svakako dolazi da dođe da nam bude ovaj produkcija, da čita donacije i to je to, da postavimo u svakoj sobi po jednu, imamo tri sobe tamo. Jebote! Kaže, ovo ide iz X-a u tuču, pamtite moje reči, kaže Real Hustler. Iz X-a u tuču. Jeste još u vikendici. Je, je, evo, igramo. Evo ga, Davis. Alfonso. Alfonso ne vozi formulu, ali vidi sad ovo. Hopa. Utjera, jesi se najela, jesam. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Ništa. Šta je ovo bilo sad? Kaže, kada jedna dođe, Matija zabija golove. Gle ovo. Ništa. Opa! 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 Vratili smo se u vikend. Ja. Kakva lopta, si video? A? A? Šta video? Šta video? Šta svi u stream sobi? Da, video. Kaže, šta video? Da, video. Aha. Ljudi, slušajte, slušajte jednu foru, kaže žena, ušla nena u WC, maže neku kremu, nešto, a Ena stoji sa stvarima ispred WC-a i čeka da Ena izađe. Nena, u tom trenutku dolazi Matija, ulazi unutra da pere zube i samo čuješ Enu. Ljudi, ne može dvoje u WC-u, izlazite, kazna, kazna, kazna. Ona je još u vikendici, brat. Kaže, izlazite, ne sme dvoje u WC-u. Scena na terasu. Ljubi, brat. Jebi, Mladen. Brahim moli da uđe u vikendicu, a ja razvaljujem Matijena. Mladen. Tako je, kakva lopta. To što radim prije bio vam je smijeh. Vrijeme leti. Evo za brata Mladena. Nema ništa. Nije da se kući mali, znaš ko je fresh. Nije da se kući tvoja mala. Mladen, nije da se kući mali, znaš ko je fresh. Nije da se kući imali, znaš ko je preš. Nije da se kući imali, pada go, hej. E, mambo, mambo italijano, opa. Tako je, bravo. Ali imati im fokus, da ljudi, ja dosta svaki put kad igram igrice. Izbrijem ko da igram u finalu. Jao, ljudi, danas upalio Mateja escape room ovde, ali horror escape room. Kaže on, je li ovo horor? Reku, ma nije, reku, ništa. Kaže, ali nešto će da izađe. Reku, neće ništa. Izleti mu neki duh, samo vidiš njega. Reku si da neće ništa. Ma važno. Teo da polovi ovde sve. Aha, barš, djubre jedo. Plaši se od Milice. Ma tako je! Ma tako je! Šta hoćeš, 2-2? Ovo je za Mladena bilo topčina. Topčina. Iz X-a u tuču. 100%. 1342 lajka, idemo na 2222 za live sutra. Brzo lajk. Kako ću da te razguzim sada, sad si, e sad si na evo. A ja te puštam, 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 ali ne, nema više. Nema više puštanja, ljudi. Nema više opuštanja i puštanja. Aj, aj, aj bo, aj. Nema više puštanja i opuštanja.
Ovde mora da se da gol, bre! Ljubim! Vidiš što mu je preš prizorica. Ajmo, ovo je za mlade na gol. Bene, alkohol. Puni. Ja ne mogu, ja ovo. Kaže, dobija 3-2 Matija. Aha, evo. 3-2 sigurno ne, sad 4-3 prije. 84. Koje su kvote? Kvota 1.35 na mene, brate. Kaže, Alaba ti je povređen. Pa bolje da on igra povređen nego Boateng zdrav. Tako da ono... Šalim se, Boateng nije ni na klupi. Isus! Mislim da je ovo još. Na ovog što se baca. O! Moli! Kakva ti je to lopta? Ti mi igraš veznu. A ti meni na klupu ne bi sedio da se nema trenut. Jo! Tako je bre! Puni! Idemo! Uzi ruku. 1-0 u pobjedama. Hoćemo odmah revanš sa istim ovo, a? Može, da, ali mi treba... A ne, ja bi ipak uzeo Barcu, s njima bolje igram.